Ćao, jao, kako su prelepo bubice. Beyoncé, Lady Gaga, Jennifer Lopez. E, pa hvala. Čoče, gledamo te malo pre, koliko si, ne samo što si zgodna i lepa, nego koliko si puna energije, da. To je najvažnije, čini mi se, od svega. I nekako, čini mi se da imaš više energije nego neke koje su sada sa 20 godina, koje se pojavljuju u medijima. No, dobro, Bože moj, to je sve stvar, ukus. Volim je zato što je najbolja riba uvek bila. Pa, bravo. Hvala. Šta da kažeš? Jeste. Minče, reci mi, ajde sumiramo 2023. godinu. Tvoj utisak neki. Pa, nažalost, za mene i za moju porodicu jako tužna. I onako baš izgubili su majku, zaspala je u Gospodu. Iznenadila nas je sve i to je nešto što ću ja onako baš pamtiti sa tugom velikom, ali šta da radimo, život je tak. Život je dalje. 2024. godina, jel imaš neki cilj koji si sebi onako zacrtala? Pa nemam cilj, ja imam želje, a sve želje sam rekla kome trebam da kažem, to je Bogu, on će uslišiti i to je to. Jeste. Mnogo mi je drago što vidimo Gorana Vukošića i tebe zajedno. Znači, ponovo ovako u nekoj emisiji, dugo nismo vidjeli da ste tu skupa, a znamo svi koliko... Pa i Twins je tu, i sa njim ću pevati Nirvanu. Tako da, eto, drago mi je da sam tu večeras i da snimam. Evo i ekstra Nena stigla. Aha, strava. Tako da, bit će super, bit će lepo, zabavno i ono, šta da kažem, veselo. Mina, ja moram da te pitam, kako ti reaguješ na pevačice mlade koje uzimaju vaše pesme za kavere? Tvoja pesma kad zapali za mnom sveće, skoro je od teba, znači nimi se da je cipka od teba. Pa ne znam, mislim, ne znam što, dakle, nemam ništa protiv, ali i original i original. Tako da ću ja sad sve moje pesme ponovo snimiti u mom izvođenju, isti aranžman, naravno, samo što će bude živa svirka i ja sam još uvijek živa, Bogu hvala. Da li smatraš da se na neki način ti mlađi kače na, da kažemo, na pesme starijih kolega i tako sebi pronalaze neki put i... Bo dobro, ja nemam ništa protiv, mi smo pevali tuđe pesme, ali... Što bi rekao Dara Bilomara, to mnogo košta. Jeste, samo tvoj album muzika. Ja sam imala tu sreću da sam stvarno od početka moje karijere radila sa Marinom i Futom i imam sve hitove i verovali ili ne, ja mogu i da sad ne snimam, ali spremam dve pesme. Jednu sam posvetila majci, a drugu u pripremi, a možda bude i album, vidjet ću. CD. Bravo. Kad kažeš Marina i Futa, evo sad sam mi podsjetila, kako pamtiš vaš prvi susret? Pa sa Jam sam otišla, pa oni su uvek onako bili Marina i Futa. Spontani, prirodni, normalni, bili su oduševljeni kad su me čuli. I ja sam samo rekla, Futo, možda me pustiš da ja otpevam sama, kad je čuo, on je koji ima malecka peva, ono, kao bio oduševljen i Marina, tako da, onda kad smo već ušli u neku priču, Marina je radila pesme, sve, bukvalno sam odpevala svoj neki život u svim tim pesmama, jer smo se tokom, dok smo sarađivale, on, svaki dan smo se čuli i ona je znala bukvalno sve. Reci mi, molim jednu stvar, jel postoji neka pesma koju si onako, nudili su ti, odbila si, postala je veliki hit i sad ti je žao zbog toga. Pa da, ćao Vesna. Ćao, pa bilo je tu dosta pesama, ali nije kome je nuđeno, nego kome je suđeno. Kome da, reci mi moju jednu stvar. Šta, jel ti nešto menjala u karijeri za narednu godinu? Ne bih ništa menjao. E, ali znaš što me zanima, pošto jako posjećaš, evo i Gogi rekao malo pre to, da Jennifer Lopez i taj pasod. Ja bih rekla pre na Beyoncé. Na Beyoncé, da, to. Znači, stikaš. Jel imaš u planu možda tako da malo recimo ubaciš neke koreografije, da. Neke plesače? Pa naravno. Neke, da, jel si razmišljala o tome? Što imam da razmišljam, to je u meni, ja sam rođena za to. Ona je rođena s tim. Ja sam rođena da igram, da pevam i da uveseljavam narodu. Kada sabereš ubiske, pa sva tri. Ne mogu da poredim. Ono da sad kažem, manje ovo i više, ali nije ni bitno, nije mi ni žao. Imala sam, kažem, opet tu sreću da sam sa njima sarađivala. Da je Marina sad živa, ja ne bih trepnula, bi sam rekla, Marina spremaj, ludilo.
da razvalim album. Jednika mora biti onaj period kada si promovisao album Muziku pojači, kad su ti stavili one čarape za sve ono. Da, kako si tada reagovala? Ne, nije mi niko stavio, ja sam to samo smislila styling. Sve sam uvek sama smišljala, sve momota, to je radio Darko Kostić i Kapriš, ali sve styling, ja sam to gledala, neki film, ja mislim Matrix, i meni se dopalo to i ja daj rekao da odradim to i bilo je to. Pa i sad ovo, eto. Pa da li se sjećaš ono tog performanca na Grandu kada si snimao? Da, da, ono ciklano. Pa da, pa šta? Kako pamtiš to? Šta su ti rekli tada? Pa ništa, kao i sad vi što govorite da sam zgodna, lepa i to. Mislim da da je to show biznis i da trebamo da budemo ono takvi na sceni, privatno sam drugačija i greota je da svi kažu greota je da kriješ tako telo, mislim šta, pa on je rekao kao ne može mi da se pojavi tako Brenner, rekao si ti normalno, to je najnovija moda, to je Madonna sad izbacila kao pustije, tako da je Brenner me podržala u svakom slučaju, hvala. Ali pa dobro i Saša, ne mogu da kažem, ne bi oni ni dogurali do, ali i da me nisu pustili, šta me boli uvo. Da. E, moramo da se dotaknemo jednog spota sa Igorom gdje si ti bila još jednu nizu. Da. I to, pošto si rekao da si se dosta ti pitala za neke svoje stilove i kako ćeš i šta. Pa sve ja, sve sa. Koliko je Dejan Miličević zapravo mogo da utiče na sve ono u tom spotu gdje ste vi bili onako, da kažemo, golišali, ležali. Šta? To. U spotu još jedno u nizu, bili ste onako golišali na krevetu, to je tad bilo ludilo, znači. Dobro. Kako pojavilo. Jesi i to, ili to nekada je bila tvoja ideja? Ne, to je bila, zatvorite ta vrata, ljudi. To je bila ideja ovoga. Tako i Brenner isto smiruje se. Zatvorite vrata, ovdje što reče. Nešto zatvori vrata. Ovaj, sad ću da zovem Bobu. Što sam htjela da kažem. Pa to je Dejan Miličević smislio. A on je bio slobodan, ja isto tako, tako da nisam imala ni...